U aprilu, kad hladno i kišovito vreme počne da popušta pod pritiskom sunca, svi jedva čekamo da zamirišu medene jagode. I mnogi koji bi pomislili da će se na tržištu pronaći samo uvozne, pogrešili bi, jer već godinama u to vreme iz Borče stižu najslađe jagode. Jedan pogled na kalendar nedavno bio je dovoljan da članovi naše novinarske ekipe reše da spakuju opremu i upute se u taj deo Beograda. I rekli bismo da smo stigli na pravu adresu u pravo vreme, kada domaćini imaju pune ruke posla. A jedan od njih je mladi Miloš, kog ste već upoznali u poljoprivrednoj školi PK Beograd. Imam 21 godinu, pa poljoprivredom sam počeo se bavim od svoje 11. godine sa mojima kod kuće. Pa upio sam poljoprivrednu školu za poljoprivredne tehničara, završio taj smer. Posle toga sam odmah počeo kod njih isto da radim u toj školi, isto tu sam i završio. Uporedo sa nekadašnjim školskim obavezama, danas poslom u poljoprivrednoj školi, ovaj vredni mladić najznačajnije korake pravio je i danas pravi upravo na ovom imanju, baveći se proizvodnjom jagoda. Ovde imamo 2,5 hektara pod zasadom jagode, to nam je sve pod plastenicima. Stiže nam jagoda u plastenicima mnogo ranije i mnogo je veća zarada i mnogo je skuplja jagoda kad stigne ranije nego posle kad stigne na otvorenom i u plastenicima. Onda je niža cena malo. Pa manje ima zaraze u plastenicima i to nego na otvorenom. Menjamo mi sadnice svake druge godine, se promenjuju živići ovi. I svake druge godine gledamo da promenimo zasad ovde. Da na pola nam je jagoda, na pola bude paprika. I onda svake da plodored gledamo kako da nam bude i zbog bolesti i zbog svega da bude što bolje. Jasno je da se u ovoj proizvodnji ništa ne prepušta slučaju. Tako je i kada je u pitanju način poslovanja. Za razliku od ustaljene prakse mnogih srpskih poljoprivrednika koji bi sami da plivaju mirnim ili pak nemirnim morem agrara, ovde je situacija drugačije. Porodice Lazić i Stefanović već godinama sarađuju i dokazuju da ortački odnos u poslu može biti i tekako uspešan. Zato je sada vreme da vas upoznamo sa drugim protagonistom ove priče, Đorđem, studentom Fakulteta organizacionih nauka, rukometašem i, kako nam odmah ponosno reče, proizvođačem jagoda. Nisam nikada imao veze sa poljoprivredom, ni ja, ni moja porodica pre nego što smo krenuli ovo, osim što je naš deda, čije su inače zasluge, ceo i plastenik i cela tehnologija ovde, vrhunski tehnolog, bivši direktor tehnološke Imleka. Osim njega mi nismo stručni bili za ove stvari, međutim krenuli smo da uđemo u ovo, da učimo nove stvari, da upoznajemo, da pokušavamo i ajde da kažemo da smo valjda i uspeli u tome. S obzirom da studiram Fakultet organizacijnih nauka gde sam se do sada upoznao sa suvom teorijom, ovo ovde je praksa. Ovde čovek uči kako da radi sa ljudima od 7 do 77 godina, upoznajete sa akakve. I stvarno je divno raditi s ljudima i imati takvo iskustvo. Ovo je za mene lično jedna ozbiljna praksa. Iako prate jasne smernice kako da se svaka sezona završi sa najboljim rezultatom, dosadašnja praksa uverila ih je da ni jedna godina nije ista. Uglavnom stiže krajem aprila, ali s obzirom da je ove godine vreme bilo tako da je jedan dan bilo 30 stepeni, pa sutra jutro bude 10, pa onda uveče bude 15, jagoda je zakasnila među 5 do 7 dana, međutim sad kad je krenula, nadam se da neće stane. A sada kada je berba u punom jeku, interesovalo nas je za koju sortu jagode su se opredelili i gde su pronašli svoje tržište. Ovde trenutno imamo Kleri, to je u Srbiji, kažem, među slađim jagodama. Stvarno je preslatka, stvarno je prirodna i to je provereno 100%. Može svako da dođe, pozivam svakog da dođe da se uveri u to i da proba naše jagode. Ukoliko mu se ne sviđa, nek je nosi samo. Ide i na kvantaš, ide i na pijace, ide i u prodavnice i u markete. Dolaze i šleperi pa vuku za neke kompanije. Šta god, ko hoće, može da nosi. Jasno je da brige oko plasmana nema, a razlog je, rekoše na momci, taj što se kvalitet uvek prepozna. Iako je na početku bilo teško izboriti se sa jeftinijom konkurentskom robom iz Albanije i Turske, kupci su na kraju rešili da biraju čulom mirisa i ukusa. A tu ni jedna uvozna ne može da parira. Zato sada nemaju glavobolje kada je u pitanju prodaja. Međutim, morali smo da priupitamo da li ima nešto što otežava njihovu proizvodnju, bar s vremena na vreme. Rad kao rad nije težak. Najteže mi bude kada padne plastenik, kada padne grad, kada,
kada dođe vrana, uđe unutra i probuši crevo za navodnjavanje. Kada se biljka razboli, kada milion stvari koje, na koje čovjek ne može da utiče. I priroda je tu naš najveći neprijatelj, po znacima navoda, u tim trenucima. To je ono što je najteže. Kada čovjek uradi sve, opet ne može da da neki odgovor na zadatke. Jedan od problema koji opterećuje domaće poljoprivrednike, o kome se sve glasnije govori, je nedostatak radne snage. Da li se to osjeća i kada otpočne berba na njihovoj parceli? Mi imamo neku ekipu gospođa, divni gospođa koji su ovde već, pa ja sad ne znam nikoliko godina, koje stalno dolaze i stvarno su fenomenalne i zahvaljujem se ovom prilikom na svemu. Međutim, dosta je teško naći nove ljude koji bi ovo radili, jer jeste težak posao, stvarno jeste težak posao. I razum, nekad, znate, nekad i ja razumem, pogledajte, mi smo sad u plasteniku, ako napolju ima 30 stepeni, ovde već ima 40, 45. Stvarno je mukotrpan i težak, zahtevan posao. Mislimo da je svima jasno da ovi vredni momci pronađu adekvatan odgovor za svaki problem sa kojim se susreću i da su dokazali da se zajedno postižu zavidni rezultati. U nadi da će njihov primjer slediti i drugi i uploviti u slične avanture, puni optimizma završavamo ovu reportažu u Borči. Vas pozivamo da se uverite u kvalitet njihovih jagoda, a mi obećavamo da ćemo nastaviti da pratimo njihov razvojni put.